danas je 1. septembar, dan koji je značajan uvek za sve roditelje i za svu decu. Dobrodošli u školu 8. septembar. Ja sam sigurna da će profesionalno, odgovorno i posvećeno osoblje škole, od radnika na održavanju čistoće do svih ostalih, stvoriti sve uslove i truditi se da vaša deca u ovoj školi pre svega zavole školu, osjećaju se bezbedno i sigurno, imaju sve uslove za rad i odrastanje i da naravno usvoje znanje. Naša škola, škola 8. septembar, 8. septembra slavi 60 godina postojanja i rada. Vi ste 60. generacija prvaka koja korača sigurnim koracima u školu u svet znanja, učenja i knjige. Zadnje dve godine su vrlo teške i neizvesne za sve nas. Ja se nadam i svi mi verujemo da ćemo ovu godinu provesti u školskim klupama i da će deca imati mogućnosti da se druže sa svojim vršnjacima i da sa svojim učiteljima rade na usvajanju znanja, razvijanju socijalnih veština i naravno razvijanju svojih emocija. Samo bih još želela da vam kažem, jer je to negde vrlo važno za sve nas, da grad Pirot i gradska uprava pruža svesrdnu podršku školi i svim đacima. Svi učenici prvog razreda sada kad uđete u učionice, vidjet ćete, dobijaju tradicionalni poklon od grada. Ne bih mnogo da dužim, srećan vam početak polaska u prvi razred. Ja se nadam da neće biti nikakvih problema, tu smo svi mi da pomognemo deci da u ovoj školi se osjećaju sigurno i usvoje svoje znanja. Iza nas je garnitura izuzetnih učitelja koji su vrlo profesionalni, sa dovoljno radnog iskustva i koji vole svoj posao, tako da oni jedva čekaju da zagrle svoju decu i povedu ih u učionice u kojima će oni biti. Eto, još jednom srećno svima, srećno svima nama i pre svega zdravo svima nama. Svima želim da budemo zdravi ove godine.